Pa, stani, stani, da me uplašiš. Ček, nemoj, nemoj ubiješ. Neću ga, neću da je ubiješ. Nemoj, malečko je. Da, mala. Da ti je slikaš? Ja je snimam. Pa ti je ubi, deki. Nisam veo. Ne, on će da se obavio. Da. Neću da je ubiješ. Pazi, pazi, će pobegne. U stvari, dobro ubije, nego nema veze. Neću da ubiješ.